Zabudvo. Sedi po dole. Čini mi se da se neko još javljao, da li Milan? Milane, ajde, Milane! Evo stiže Milan. Milan čeka tonski zapis, tonski! Da si se u nekom momentu javio. Pa kako nisam javio, bi se držao bi ruku 24 sata posle ovog vređanja. Nisam ja veliki šef pa da sve vidim u svakom trenutku, ja se izvinjavam. Ovo je čisto vređanje inteligencije. Ja moram da priznam da izuzetno gotivim oboje. I sa Kijom sam super i sa Fićom i mislim da i oni mene gotive. Ali ovo predstaviti kao namerno urađeno da bi se on pomirio sa Marijom Manom ili ne znam šta, to je takva glupost ili napravljena priča. Filip nikad nije pravio neku priču. Ki ne treba ovakva priča. Ponašao se s Miljanom, najboljim tadašnjim drugom. Na krvi nož posvađala samo kad je govorio da postoji neki fluid između njega i Nikole. Pa zatim kad je Milja povezivao sa Filipom. Da bi ona svesno, navodno, pokrila se prekrivačem, znajući, ja sam to njoj sve rekao u oči, znajući šta to može izazvati među nama, a kamoli napolju kako se to gleda, a pogotovo Andrija, njen dečko koji je Crnogorac, koji odlično zna da to nije ona dogovorila sa njim, ove su priče gluposti. Ona kaže sad da je obavila jedan duži razgovor i da je, vidio sam da je bila napolju, šta god da je bilo, to nema veze, ja neću da sudim nikome. Ja nisam pričala sa njim. Ne bi to s kim si pričala, uglavnom, ovo je stvarno budalaština. Kristina je, samo da vam kažem da ne bi...